Si okrala ruke pre nego što si počela da je praviš. A sigurno. Ona se stvarno porezala. Wow, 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 wow. Ja ne mogu. Samo na korak deli. Hej! Iga. Da li imam krv? Ne. Da. Da vidim. Da. I čao amigos i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite sa mnom je tu. Ana. To radi stvarno. Stvarno radi. Au, nabio sam usta. Tvoj ne radi. Ne. Ali lepše, lepše izgleda. Nema veze, ovo je profesionalni. Današnji video je vlog i danas idemo gde, Ana, kaže mi. Idemo na Divčibare. Što? U avanturu. Zašto avanturu? A ne radi šta mi znam. Idemo u avanturu da se klizimo i tako dalje, ali pre svega moramo da napravimo sandvič iz razloga što šta. Zato što tamo nemamo šta da jedemo, logično. Dobro, što da. Tu kod Crvene u stanu i ona nam je dala neki izazov da napravimo neki sandvič njoj, pošto Sana i ja stalno tako prepiremo nešto, ko će bolji sandvič da napravi. Da. Tako da ja sam sigurna da ću ja napraviti bolji sandvič, a ne sigurna da će ona da napravi bolji. Ja imam bolji nož, iskreno. Se mačujemo, smeš? Vi, please, smeš. E, tako da ja ne znam šta Crvena voli da jede, ona nam je ovde stavila neke... Stavila nam je četiri, ove, kako se zovu? Ja sam već krenula. Ne znam kako se zovu ovo. Viš kako ovo super seče, iskreno. Četiri dodatka, znam sigurno... Dodatka, znam sigurno... Ona se stvarno porezala! A ti nisi normalna! A kako bi to smotena osoba? A mi bi niste malo rođeš. Ne, ja bi upozorom kao drami ko svaka druga. Evo ti drame za video. A da, on ima clickbait, to je moj clickbait. Sad ću pokao za svoj. Sad kao za svoj. Šalila sam se. E, ovako, ono što sigurno znam, da Crvena ne voli krv, Ana će joj malo to postaviti, ali šta sigurno voli je ova poli salama. Jel voliš ovu poli salama? Da, ne. Da, ovo je predobra salama i ja bukvalno jedem od kad sam ono mali. A ovdje postoji četiri namirnica od kojih... Šta je ovo? Studentske namirnice. Studentske namirnice, ali Crvena je rekla da od ovih ovdje dve voli, a dve ne voli. Tako da mi moramo da pogodimo šta ona voli, a šta ne. Znači voli krastavac. Ne! Odala se. Andrija, ne, možete. Pozima, pa se razdavljamo. Ana, nema krastavce. Sad će mi vidjeti. A mi ovo sve ruka... Jesi oprala ruke pre nego što si počela da je praviš? A mi ovdje krastavce uzim. Ba! Voli se uzim. Uglavnom, krastavce voli. Ne! Jedan daj meni, ne možem. Ja... Znači s čime da mažem Crvena, gledaj ovo, ko... Ne znam. Pa evo ti ga nožić, stavila sam ti nožići i kašičicu da mašete, debili. Dede se, e, ovdje ću... Pa, vrati, previše sam stavila. Ja ne volim tako previše. Crvena, već rekla si da ne voliš majonez. Ja sam mnogo glad. Ne znam, to sam ja tela tebi. Ako mi budeš, nemoj. Neći ni. E, ja sam gotova. Ne, čekaj, ja nisam, pa šta ovdje, nismo rekli ko će prvi. Ne moš. I pred nje sam se isekla. Znam da salamu stvarno voli, tako da sam ja sa salamom bio siguran. Zato sam tako, nisi ne stavila. Šta? Zapravo je isekla. Zapravo je isekla. Ja nemam da vam reći. Ali, Ana, ovdje će meni da stavim majonez. Neću, to si ti stavila. Prođi neka zatvori, ja sam pobedila, reci Crvena. To se kaže bogato, Ana, to se... Dođi Crvena vamo. To da što si izla... Okej, stavili ste sve? Ne. Ne, on nije stavio majonez. Nisam stavio majonez, ona ti... Evo, gledaj, Crvena, gledaj. Ona ti je stavila majonez, ali to možeš da pljuneš. Ja sad trebam da probam i da sad... Ne da probaš, to možeš i izvijemo. Molim te, sve smo ispipali i nismo oprali ruke. Vizualno ne bi jela ni jedan ni drugi. Pa ja kao student, ja kao sirotinski... Ja kao sirotinski student, ovaj... Čak ni ja ne bi jela ovo. Stvarno. Gledaj ovo, brat. Kako ti se ove nesi za povoj? Zovite Jamie Oliver, ali ja sam se... Pa iskreno, ovo možda izgledi krastavac i baš... Meni ovo prelepo izgleda, ja bukvalno mi evo idu bala na ovu snimu. Zovite policiju mjesto zločina ovdje. Pa, ja ne bi jeo njeno zato što ima crveni ajvar, a krv joj ide na ruci, ne znam šta je tu sve više, razumiješ? Nije tako, ne bi se pravila sa tom rukom. Pa, uzeti ću ovdje što je manji. Pa ovdje se zapiš. Sada ne volim joj, sada ne volim joj. Evo, ovdje se zapiš.
Ja. A ko je stavio meni majonez? 1-0 za mene, ona vara. Nije, ja ne varam. Ali ja ću stvarno uzeti sad poli, ali nemoš čim. Pošto ovo bio neki challenge, izrezali smo se, sad će Crvena stvarno da nam napravi sendviče, tako da idemo u kuhinju. Ili ćeš ovdje da nam praviš sve? Ovdje. Da, može ovdje za zanim video, tako da... U kuhinji nema ništa. Da, i vidimo se na divčibarima, pozdrav. Ali na divčibarima, ne u auto. Čulace zlatne oko sada dijamante mi amore. Kaže mi halo, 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 halo. Dajana, Dajana. Radi mi te stvari, baby, radi non stop. Veru nisam svoj, kad nisam tvoj. Zato baci sve, ajmo Luka. Otriću ti tajnu, malo kao lajnu. Hoću da te gledam celo veče na FaceTime. Amigos, tu nam je, Ana, nebitna si, stigo nam je Marko, ćao Marko. Ćao, ćao. Da, čekao nas je bukvalno dva sata. Ne znam šta je s ovom kamerom. Jel vidite ovaj herpes, ljudi? Prelepo. Stigli smo, gdje smo stigli? U Lazareva smo stigli. U Lazareva prošli pre 50 km. Leskovac! Mili smo u Leskovac! A, dobro! Ništa, pravo pa desno, dobro. Nismo u Leskovac još. Kako dobro za slike, bukvalno jedno čekam. Oh, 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 oh. Ljudi, napokon smo stigli, evo nas, znači, Crvena, gdje ćeš, što bežiš? Treba da me snimiš kako oblačen skafander. Ajde, javi se, kako ti se sviđa ovdje? Ladno je. Mi smo bukvalno umirali od smeha tokom celog puta, ali nismo stigli da snimamo. Stvarno, cijel put je bio ekstra, ovdje nam je sad onako. Ove, ali... Zbog mene je bilo predobro. Ti je bio užasan. Evo je žičara, ta... Samo da vidite moj čuveni skafander, znaju ga on iz klipova. Čubretarski. Jedno čak. Kaj vuče skafander. Jo, majko, mila. Što si pomagati? Imamo me. Gledaj ga, gledaj ga. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Drži ga pašće. Sestro, drži me, sestro, pašću. Wow! Pa meni skije ne trebaju, čekaj, odlučim. Ja mogu ovdje, mogu. Samo ne znam kako ti nije hladno. Šta? A? Šta ti nije hladno? Iz jakne. Iz jakne? U skafanderu je pjela patikama. Fashion, yes, yes. A ovo što je fashion? Ko baba kad me obuče. Fem skafander ovo. Ja ne mogu, bukvalno ja ne mogu. To je to, brat. Kako mi stoji? Spite intervju, pitanje. Kako stoji Andrej X skafander? Luka, gledaj kje što ga odmerava. Ja sam teo ga pitan gdje se ovdje nalazi kanta za smeće. Gdje ti je džubretarski kamion? Ma ne u patikama, veruj mi, brat. Ma da, cijel ga. Najpametnije, bukvalno. Što to nisi snimilo? Je li bala? Za malo. Gdje je bala ne bi mi čudilo. Ajde ti iću. Koju sliku? Na Instagramu. Ko? Neka ova. Aha, što? Pa ne znam. Aha, da, taj. Da, pazi što nije puno hladno, minus 3 sam. Pa nije uopšte hladno. Ja nemam jaknu, imam samo ovo gore, tako da, ono. Čičara je zatvoreno, uglavnom, ljudi. Tako da mi smo poneli pići guze. Pići guz. Pići guz, jel? I što se radi na njemu? Pa to sjedneš na to i onda spustiš. I onda pićiš, jel tako? Da. Mogu li da uzmem pići guz? Da pogažem ljudima? Ja sam jedinica. Sa sreća pa nemam baš toliko ogromno dupe, tako da je ovaj pići guz dobar, dovoljan. Ubrati koliko je ovo dobro. Jako dron pa ti. Ana. Ajde pevamo tvoju omiljenu pesmu. Opusti se. Moja. Rekla si da ti je omiljena malo pre. Nikad ne odoste. Ne, rekla... Svakate jednu stvar, mi treba poslije se popnem ovdje. Da, a znaš da je malo pre rekla da joj opusti se omiljena pesma i pevala je za svoj vlog? Vidjet ćete. Pevala sam svoj glavac, ne znači mi je omiljena pesma. Ajde, pevaj. Ajde, pevaj ti. Pa ti kreni, ja ću krenuti kad ti kreneš. Ajde. Opusti se. Neka se desi šta smo hteli, samo nas korak deli. Hej! Budi što jesi, na sve je lako, ako to želiš jako. Bravo. Ako to želiš jako. Evo i teši znam. Gdje ste igračine? Crvena uvek sve dogovori.
Šta je bilo? Pa ništa, ja sam samo pitala ljude da li smemo, pošto je zatvorena žičara, da se spustimo sa pići guzima ovdje par puta i to je to. Jesu rekli da može? Može i da uzmemo spiči muhi i to je to. Dobro. A da! Ništa, idemo da pićemo, a? E, pa mislila sam... Šta se desilo upravo? Ajmo da pićemo, ne, manje priče. Teš i ja smo se popili, a ne party breakeri neće, plaši se. Evo, pale. Idemo. Gledajte ovaj herpes, jao, gospode. Sad moraš. E, imamo kao onaj zadatak da kad se spustimo moramo da kažemo pići guz! Evo, dogovoreno. Klasično žensko. Yes! Pa sanka mu se, si ti u... Ti nisi no. Crveno, ja ću pasti. Jače čujete baš. Ajde, crvena! Crvena! Nestao mi glas. Okej. Okay. Šta može? Ajde. Kako ćemo... Pići guz! Cela faca mi se zaledila, brate! Ajde! Vidite ljudi šta smo našli, malo da se zgrejemo. Posle pola sata. E sad to ovako da napravimo, da slikamo poslije jednu sliku ovako, razumiješ? Svi u krug ruke. To je bukvalno ono, ja se zaledio, 500 puta sam se spustio. E, ruke crvene skroz, brate, mi je dobro. Bukvalno, nema se ti, tam nije šanse. E, ljudi, vidite ovu vatricu, to je jedino što nas je spasilo, ali moramo malo da je pojačimo. Tako da, ovo ne znam da li smemo. Šta mislite, da li smemo? Ma smemo. Ma smemo. Ali stavi. Ne, vadi kao, šalili smo se. Svi mi ovi pošteni ljudi što su nam dali da se spičimo s piči guzom. Hvala. Ćao ljudi. Ćao. Ajde samo da spičite, ono znaš ti toga. Potrudit ćemo se. Bilo je tako ovo. Zato kažete, jel? Sad još neko drvce, čisto da ne umremo. Sad ću ugasim vas. Moraš da duneš malo, duni. Ma ja? A da, pa uzmi ovako, uzmi piči guz i raspali. Da. Viš ovako? Ne, šalili smo se. Okej, ne pa. Stani, ne važi se. Ali nećemo moriti. A ona će prva pasti. Opa. Ne. Da vidim. Da, okej, imaš, na usni. Ovo mi se ljudi zapeklo, ne mogu da ga skinem. A ja imam samo ovo. Vidite, to me slika. A iz nosa mi ide krv. Ali živ sam ljudi, do spota, do spota živ ću biti. Imamo problem ljudi, samo da snimim ja, ne znamo kako da otvorimo, neće ni se ključa ni bez ključa. Verovatno ćemo da prespavamo u kolima, Ana je ta koja se najviše žali, a? Čujem tu nešto crk. Vrlo, bukvalno nemamo tutorial, evo. Dobra, ne, znaš koja je fora, ja ga otključam da se on okreće i kad se okreće, trebalo bi brate da se odvrti, da. Da se odvrti ceo, a on se uopšte ne, on se u mesto okreće. Uspeli smo. Hvala. Ljudi, evo nas, došli smo da na večeru, jel' tako? Na večeru, doručak. Ne znamo više šta je. Ja sam uzeo lasanje, Ana me iskopirala. Šta si ti uzeo? Njoke sa 4 vrsta sira. I pršuta. A reci gde smo došli. A gde smo došli? Došli smo u Lazarevac kod Tešića, da. Da jedemo. Ode nam Tešić. Pozdrav Tešiću, čao. Vidimo se, drago me da ste bili u Lazarevcu. Čao. Vidimo se. Ja jesi tužna? Rešili sam. Sad imamo malo više mesta, da. Ja nažalost ostajem s vama. E, budi srećan. Ako to želiš jako, oh.